triumf u Jagodini, futboleri Radničkog potvrdili su pobedom na svom terenu protiv Meševa 1-0. U izuzetno teškim uslovima za igru, po pravoj provali oblaka, Beli su sasvim zasluženo slavili minimalnim rezultatom, mada i gosti imaju za čim da žale. Bolje su otvorili utakmicu. Prvo je pripretio Nikolić u trećem minutu. U narednom napadu Živić pokušava glavom, a Veljko Marković sjajno interveniše. Posle toga, inicijativa Belih. U 11. minutu prelepa akcija u tri poteza. Ristova sistira Petrovu, povratna lopta za Stojanović, ali on šutira u spoljni deo mreže. Dva minuta kasnije pokušava i Đurović, epilog je isti. U 33. minutu Adžibaba šutira, ali pravo u golmana gostujućeg tima Markovića koji je sačuvao svoju mrežu. Beli su do zasluženog voćstva stigli u zaustavnom vremenu prvog polovremena. Prelepo asistenciju mladog Stojanova, u gol je pretvorio iskusni Ristov. Velika borba i u nastavku, gosti se nisu predavali. Radnički i Mozanijan su bolje prilike. U 61. minutu vole i kapitena Mančića pored gola. U 70. minutu dobru šansu imao je igrač koji ušao sa klupe i uneo mnogo živosti i Ignić. Na drugoj strani u 81. minutu gol Pavlovića koji je poništen zbog ofsajda. Sve dileme oko pobednika mogo je da razreši Ignić u 83. minutu a onda najbolja prilika za goste da stignu do jednog boda i to u samoj završnici utakmice. Radovanović nije bio precizan iz peterca, ostalo je radnički mešavo 1-0. Mešavo je tim koji je ovaj, mnogo uložio ove, ove godine u tim, znači dosta igrače tu nekoj koji su prošli napratko u školu, ovaj, ozbiljan tim koji, koji onako igra, igra jako tvrdo, čvrsto, odgovorno, disciplinovano. E, kažem, mi smo danas imali dosta problema u toj nekoj duel igri, drugoj lopti, težak teren, oni su to fizički dominantni od nas i malo smo imali s tim, s tim problema, ali generalno kažem, ovaj, da, da, da smo iskoristili opet brojne prilike, mogli smo ranije to da rešimo, ovako do kraja strepiš, pogotovo kad su oni prebacili ovih posljednjih pet minuta i ove štopere napred i onda, onda to već nema, nema neke igre, nego to je preskakanje, a kažem, mi smo nažalost ekipa koja, koja nije tu fizički dominantna, koja, koja ovaj, te neke prekide i takve stvari, ovaj, se trudimo da dodaljimo protiv što, što više naše gola, ali ovaj, opet sve čestike momcima danas na dobroj na dobro igri, na, na ovako teškoj teškom terenu. U narednom kolu Pirotski Beli gostuju Svilajncu gde se sastaju sa imenjakom ekipom radničkog.